Kupci su hteli da novi iPhone SE bude samo malo veći od starog, ali sa većim ekranom i boljim specifikacijama. U stvarnosti su ipak dobili iPhone 11 prepakovan u kućište od iPhone 8, a ono što su hteli da SE bude je kasnije postao iPhone 12 mini. Jer je Apple jednostavno odlučio da ipak ne želi takav telefon da prodaje po SE ceni. A iPhone 13 mini je na prvi pogled samo blaga nadogradnja na 12 mini, ali u realnosti ima jednu veliku prednost. Naravno, o tome ćemo malo kasnije kroz klip. Prvo želim da se pozabavim samim unboxingom. Ono što na početku može da se primeti je da telefon dolazi u spljoštanoj kutiji, što znači da u njemu nećete pronaći adapter za struju. I neki će reći da to nije toliko bitno jer svi imamo gomilu adaptera po stanu. I delimično se slažem sa tim, ali nemamo svi adaptere koji imaju USB-C ulaz na samom adapteru, a upravo takav kabel dobijate uz ovaj iPhone. To znači da ćete ili morati da nabavite stari kabel ako imate običan adapter ili da kupite novi adapter kako biste telefon punili ovim kablom. Što se tiče izgleda samog telefona, izgleda vrlo slično kao stari iPhone SE, samo malo veći i sa značajno većim ekranom, što je upravo ono što smo svi želeli da pravi SE bude. Osim razlika u veličini telefona i ekrana, različiti su i materijali, pa tako 13 mini ima staklo duž cele poleđine, koje je inače opasan magnet za prašinu. Ali mimo toga telefonu daje zaista elegantan izgled i generalan kvalitet izrade i sam osjećaj u ruci je neverovatan kod ovog telefona. Što se tiče nekog svakodnevnog rada i generalne brzine korišćenja i kretanja kroz menije, glupo je trošiti reči, ali pro forme čisto pokazujem kako to sve izgleda. Ipak je ovo jedan od najbržih telefona na tržištu. Neko bi rekao da ovaj telefon ima samo 4 GB RAM-a, ali do sada su i vrapci naučili da kod iPhone-a količina RAM memorije ne znači apsolutno ništa. Bitan je chipset i kompletan proizvod, a ovaj telefon je sa A15 čipom stvarno jedan od najbržih telefona na tržištu. Kada ste proizvođač koji proizvodi i operativni sistem i uređaje, mnogo je lakše da te uređaje optimizujete za taj operativni sistem i obrnuto, za razliku od proizvođača koji prave Android telefone gde jednostavno svi koriste isti operativni sistem. Što se tiče ekrana, radi se o 5,4-inčnom ekranu rezolucije 2340 x 1080 piksela, koji je sve samo ne mali. Poređenje radi, Nintendo Switch Lite konzola ima ekran dijagonale 5,5 inča. Sada dolazimo do one bitne razlike u odnosu na 12 mini. Baterija je na izgled samo 10% veće kapaciteta, ali u realnosti ostvaruje odlične rezultate. Pa tako možete očekivati oko 7,5 sati sota prilikom kombinovane upotrebe, a ako ćete gledati samo videoklipove na nekih 40% osvetljenja, možete izgurati i preko 10 sati. Očigledno se ovde radi o nekoj dobroj optimizaciji jer mali iPhone-i nisu poznati po dobrom trajanju baterije. A za one koje interesuju rezultati na sintetičkim testovima, možete ih videti ovde. Sada dolazimo do kamera i ako se opet na izgled radi o kameri od samo 12 megapiksela, videomaterijali i slike izgledaju odlično. Ovde prvo gledate video snimak u rezoluciji 1080p i 60 frejmova po sekundi, a kasnije video snimak u 4K rezoluciji i 160 frejmova po sekundi. Ono što meni kod kamera smeta je estetika, zato što su izbočene i jednostavno štrče iz telefona, ali bez toga ne bi mogle da imaju 2 puta optički zoom. Jedino što mi je žao je da u trenutku testiranja ovih kamera ne mogu da ih testiram na nekom prolećnom ili letnjem suncu zato što je zima, pa je najbolje što sam mogao da uradim da snimim video zapis po nekom zimskom suncu. U sledećih pola minuta klipa ćete videti nekoliko fotografija pod različitim osvetljenjem, a posle toga prelazimo na prednju kameru.
Što se tiče prednje kamere, takođe je u pitanju videozapis 4K rezolucije i u 60 frejmova po sekundi i mogu da kažem da snimak prednje kamere zaista izgleda odlično. Doduše, malo mi je bilo teško da snimim šta se dešava s polja bez da gledam u ekran. Naravno, nije toliko dobra kao zadnja ako snimate nešto daleko, ali to je iz razloga što je fizički dosta manje. A kada smo kod fotografija, pravi odlične selfije i portret mod nema onaj agresivni blur kao na nekim ranijim modelima, već sve izgleda vrlo prirodno. Naravno, neću zaboraviti ni noćni režim, pa ćete moći da vidite nekoliko slika u sumrak, videozapis noću i nekoliko slika noću. Najveća mana noćnog režima je što je svetlost sa ulične rasvete previše eksponirana, pa izgleda ovako razvučeno u nekim linijama. Ali ipak ovaj video je snimljen bukvalno noću i bolje da izgleda i ovako nego da je sve tamno. Inače, na poslednjoj slici iznutra je bukvalno mrkli mrak u sobi, jedina svetlost dolazi iz hodnika. Sada dolazimo do gaminga i odmah na početku mogu reći da sve igre rade na maksimalnim podešavanjima, izgledaju odlično i ništa ne secka. Takođe, telefon se ne greje ništa posebno prilikom igranja igara, tako da ne morate da brinete ni o tome. Za to su inače zaslužna ta staklena leđa, kao i kod drugih modela koji koriste ili staklena ili plastična leđa. U suštini najviše se greju telefoni koji su potpuno metalni. Ovaj deo kada na snimku ide gaming obično koristim da pričam neku priču koja je nevezana za gaming i tako u ovom delu klipa želim da kažem da čak i ako smo želeli da SE izgleda ovako, Apple to verovatno nije uradio zato što bi onda takav SE obesmislio 12 mini i 13 mini linije. Ali možda i ne bi, sve zavisi jer čak i ako bi zadržali hardware iz iPhone 11 kao što su to uradili u SE-u i uzeli iste kamere koje su uzeli za njega, ali u ovakvom kućištu i form faktoru, to i dalje ne bi bio telefon za one koji žele najbolje i najnovije specifikacije, ali bi opet zadovoljio one ljude koji žele mali telefon, ali im je recimo puno da daju $700 ili u Evropi 700 evra za ovako nešto. Ono što mi još pada na pamet je da je ovo ipak nova iteracija dizajna i da u godini kada je tek izašla jednostavno nisu hteli da je daju iPhone-u koji je budžetski, pa čak ni sledeći u slučaju sa iPhone-om 13 mini. Ali možda kod nekog iPhone-a 15 SE zapravo bude izgleda ovako. Ja generalno volim male telefone i volim ovaj ćoškasti kockast oblik. Takođe volim da je telefon malo teži i da je izrađen od metala i generalno ovaj telefon mi savršeno odgovara po svim tim parametrima. Ali je jednostavno za moj ukus bespotrebno skup jer mi ne treba telefon takvih specifikacija. Koliko god mi se iPhone 13 mini sviđao i odgovarao mi, pa čak i ako mogu da ga priuštim, jednostavno to nisam uradio i verovatno ne bih uradio. I da ovo nije telefon koji mi je sredstvo za rad i koristim ga u firmi, verovatno nikad ni ne bi bio na mom stolu. Ono što do sada nisam pomenuo u videoklipu je kvalitet zvuka mikrofona, jer se ljudi često pitaju kakav je zvuk mikrofona i kako će ih ljudi čuti prilikom razgovora. I mogu da vam kažem da ga slušate tokom celog videoklipa jer je cela naracija snimljena mikrofonom ovog telefona. Do ovog klipa sam naraciju snimao mikrofonom iPhone SE modela, pa uporedite da li ima razlike. Za kraj mogu da kažem da se radi o fantastičnom telefonu koji nije mogao više biti po mom ukusu, ali je takođe za moj ukus i bespotrebno skup. Pre samo par godina su krajnji flagship modeli koštali ovoliko, a sada je to cena mini i osnovne flagship serije. Slažem se i sa time da su telefoni danas neuporedivo bolji nego pre par godina, ali cene jednostavno svake godine sve više divljaju. To naravno ne umanjuje ni kvalitet ni performanse ovog telefona i jednostavno ko može da ga priušti i ne smatra da mu je to veliki trošak, apsolutno neće pogrešiti ako ga izabere. To bi bilo sve što se tiče ovog videoklipa. Ako vam se svideo, ostavite like, pretplatite se na kanal i pogledajte druge videoklipove na mom kanalu.